Pljačkaši trče počasni krug, piše Predrag Popović, magazin Tabloid. Predlogom budžeta za sledeću godinu predviđen je deficit od 2,6 milijardi evra. Za otplatu prispelih rata starih kredita naprednjačka vlast namerava da uzme nove zajmove. Republička vlast će, kroz garancije kredita koje će kod domaćih i stranih poverilaca uzeti javna preduzeća, dodatno zadužiti za 3,1 milijardu evra. Za projekte koji su precizno navedeni u zakonu o budžetu, Vučić namerava da uzme čak 27,5 milijardi evra. Taj novac kao ratni plen podelit će oni njegovi kriminalizovani tajkuni. Javni dug je već prešao cifru 40 milijardi evra. Ako Vučić uspe da realizuje nameru da ga udvostruči, Srbija će bankrotirati, a i nekoliko sledećih generacija bit će gurnuto u dužničko ropstvo. U budžetu Srbije za 2025. godinu taksativno su nabrojani projekti koje Aleksandar Vučić i njegovi politički i poslovni ortaci nameravaju da finansiraju iz kredita. Ukupno zaduživanje iznosit će 26,2 milijardi evra, 107 milijardi dinara i 425 milijuna dolara, dakle ukupno oko 27,5 milijardi evra. Na tom spisku koji je objavljen u predlogu zakona o budžetu nalaze se krupni infrastrukturni projekti vezani za EKSPO i ostale nepotrebne i preskupe koruptivne besmislice kao što je delfinarijum u Beogradu ili program zelenog finansiranja, hidroelektrana Bistrica gradit će se iz zajma od 1,1 milijarde evra. Za izgradnju solarnih elektrana kapacitet 1 kilovat sa baterijskim sistemom za skladištenje električne energije, Srbija će uzeti kredit od 1,9 milijardi evra. Uz novo zaduživanje za izgradnju nacionalnog stadiona u Sučinu, dečju bolnicu Tiršova 2, nastavit će se investiranje u putnu i železničku mrežu, po ko zna koji put za deonicu Pojate Preljina, obilaznicu oko Kragujevca, saobraćajnicu Beograd Zrenjanin i druge putne i železničke pravce. Kroz kredite i garancije Republika Srbija će u elektroprivredu uložiti još oko 2 milijarde evra, dok će nešto manje otići i u druga preduzeća iz energetskog sistema, uključujući i Srbijagas. Osim toga, država će uzimati kredite i za projekte koji nisu definisani, pa su u zakonu o budžetu navedeni kao opšta mesta. Za javni i zdravstveni sektor biće uzet kredit od 200 milijona evra. U projekat izgradnja deponije čvrstog otpada, za koji se navodi tačnije ne navodi ni gde će biti napravljen, bit će uloženo 280 miliona evra, a 100 miliona u nešto što je označeno kao okvirni sporazum zeleno finansiranje. U istom predlogu zakona nalazi se i spisak ranije preduzetih kredita koji su javni dug Srbije digli iznad 40 milijardi evra. Ako Vučić i kartel oko Srpske napredne stranke ostvare nameru da Srbiju zaduže za još oko 27,5 milijardi evra, država i narod završit će u dužničkom ropstvu i svoga se nikada neće izvući. Uostalom, taj proces je već poodmokao, kao što se vidi iz predloga budžeta za 2025. godinu, u kome se navodi da će ukupni fiskalni deficit iznositi 314 milijardi dinara, odnosno 2,6 milijardi evra. Ministar financija Siniša Mali je u predlogu zakona naveo da je budžetski deficit nemoguće izbeći zbog prispelih obaveza za otplatu glavnice ranije uzeti kredita od domaćih i stranih zajmodavaca. Samo za to država će morati da izdvoji 835 milijarde dinara, odnosno 7,1 milijardu evra. Ipak, ministar Mali nije zabrinut, ima rešenje i za to. Kao i prethodna godina, stare kredite otplaćivaće novim. Navedena sredstva obezbediće se iz zajmova domaćih i međunarodnih komercijalnih i multilateralnih finansijskih institucija, navodi se u predlogu budžeta koji će se naći pred poslanicima na sledećoj sednici Narodne skupštine. Prema tom planu, Srbija će od Međunarodnog monetarnog fonda uzeti pozajmicu od 360 milijardi dinara. Emitovanjem hartija od vrednosti, što takođe predstavlja način zaduživanja, namaknuće 250 milijardi dinara, kao i 240 milijardi dinara kroz emisiju euroobveznice. Prodaja domaće finansijske imovine doneće 6,6 milijardi dinara. I problem rešen. Umesto starih dugova, koji su razgrabili tajkuni iz vrha naprednjačkog kartela, Srbija će dobiti nove dugove sa većim kamatama.
U budžetu za sledeću godinu precizno se navodi od koga i koliko zajmova namerava da uzme Vučićeva vlast. Od Svetske banke 220 miliona dolara i 260,7 miliona evra. Od Evropske investicione banke kroz nekoliko kredita ukupno 1,2 milijardi evra. Evropska banka za obnovu i razvoj daće zajam od 480 miliona evra, a Banka za razvoj Saveta Evrope 815 miliona evra. Nemačka razvojna banka 360, a Francuska agencija za razvoj 530 miliona evra. Srbija namerava da od stranih vlada i fondova uzme zajmove od 3,55 milijardi evra i 205 miliona dolara, dok će 2 milijarde evra stići od institucionalnih investitora. Kod stranih investicionih korporacija, fondova i banaka vlast će se zadužiti 12,772 milijarde evra. Kako se navodi u predlogu zakona, ostale kredite Srbija će uzimati kod poslovnih banaka. Normalan čovek, kada pročita spisak zajmova kojima je Vučićev režim opteretio državu i narod, može da shvati koliko je katastrofalno stanje u kome se Srbija nalazi. Međutim, ni tu nije kraj. Osim direktnih kredita, vlast namerava da domaćim i stranim poveriocima da garancije od 3,116 milijardi evra. Većina garancija odnosi se na projekte EPS-a, Srbija gasa, kao i na Srbija voz i izgradnju naftovoda Srbija Mađarska. I tih 3,1 milijardi evra moraće da vraćaju građani tokom decenija koje slede. Opet, ni tu nije kraj. Na sledećoj sednici Narodne skupštine bit će ratifikovani ugovori o zajmu, koje Vlada Republike Srbije već potpisala sa stranim kreditorima. Na dnevnom redu naći će se dva zakona o kreditima koje su uzeti preko Deutsche Banke. Prvi od 200 miliona evra namenjen je za opšte budžetske i operativne potrebe, to jest troškove, izdatke i razne naknade. I prema tom SACE ugovoru, krediti aranžeri iz Deutsche Banke i Societe Generale dobili su italijanske garancije. Drugi kredit Deutsche Banke od 178,382,740 evra namenjen je za finansiranje dospelih dugovanja. Međunarodna banka za obnovu i razvoj dala je jedan kredit od 60 miliona evra za modernizaciju železničkog saobraćaja, a drugi od 70,7 miliona evra za program poboljšanja delotvornosti zdravstvenog sistema u rešavanju pitanja nezaraznih bolesti, uključujući rešavanje izazova sa nasiljem u porodici i podrškom mentalnom zdravlju. Očigledna je potreba za investicijama u projekte podrške mentalnom zdravlju, pošto ova količina zaduživanja ne pokazuje samo obim pohlepe vrha naprednjačke vlasti, nego i opasne psihološke poremećaje. Opljačkali su Srbiju, rasprodali javne resurse i narod gurnuli u totalnu bedu i ne nameravaju da stanu. Uzimaju skupe kredite za projekte na kojima će ogromne zarade ostvariti njihove firme, a dugove će otplaćivati građani. Uzimaju kredite od po nekoliko stotina miliona evra za zdravstveni sistem, a u njemu nedostaje 7000 lekara i ostalih medicinskih radnika. U budžetu nema novca za povećanje ispod prosječnih plata radnika u prosveti, a pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova dobijaju plate iz pozajmljenih sredstava. U naprednjačkom, finansijskom i privrednom sistemu samo dugovanja rastu brže od inflacije. Vučićeva strategija zaduživanja unapred ispraznila budžete sa nekoliko sledećih decenija. Trajno su ugroženi republički, kao i svi gradski i opštinski budžeti. Kao Republika Srbija, bankrotirao je grad Beograd. Iako je Šapić u julu predstavio razvojni budžet, svi podaci ukazuju da se njime razvijaju samo beda i siromaštvo normalnih ljudi. U Šapućem budžetu predviđeni su ogromni izdaci, čak 10 milijardi dinara, to je 7% budžeta, za otplatu prispelih kamata na ranije preuzete kredite. Iz budžeta su obrisani skoro svi projekti koje je Šapić najavljivao u predizbornoj kampanji. Nema novca za socijalne stanove i infrastrukturne projekte, kao što su izgradnja bulevara Patrijarha Pavla i Bataljinskog bulevara, kao i za saobraćajnice prema Prokupu i deponi u Vinči. Za izgradnju kanalizacije u Jajincima izdvojeno je 29 miliona dinara, a za Kumodraž 145 miliona dinara. Istovremeno, čak 191 milion dinara je namenjen za finansiranje projekta povećanje procenata muškaraca koji učestvuju u radionicama za reciklažu. Usled kolapsa gradskog budžeta, Šapić i njegovi politički i poslovni ortaci
ukidaju ili skraćuju autobuske linije, gase ili restrukturiraju gradska preduzeća poput Apoteka Beograd, pa i domove zdravlja po prigradskim naseljima. Za 12 godina vladavine Vučić je zadužio Srbiju za dodatnih 25 milijardi evra, pa je sa nasljeđenim dugom od 15 milijardi evra podigao javni dug na šampionski nivo. Ako uspe da realizuje plan o novom zaduživanju od još 27,5 milijardi evra, Srbija će definitivno pasti u dužničko ropstvo. Toliki novac uzet od zajmodavaca razgrabili su Vučić i njegovi ortaci, a narodu je ostala samo obaveza da vraćaju njihove kredite. Isti princip je primenjen u Beogradu, za 12 godina vlasti na prednjačke karter je potrošio 12 milijardi evra, a grad se raspada, saobraćaj u kolapsu, baš kao i komunalna infrastruktura. Ipak, treba priznati da Vučić i saučesnici u njegovom pljačkaškom poduhvatu ne misle na sebe samo kada dele kredite kao ratni plen. Deo pozajmljenog novca ulažu u projekte koji će im biti značajni u budućnosti. Naprimjer, renovirali su zatvor u Pančevu, a budžetom za 2025. godinu predvidjeli su investiranje od 25 miliona evra u izgradnju i opremanje zatvora u Subotici. Dok oni ne budu u zatvoru, Srbija neće biti na slobodi. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.